Gdje ste Radanoki ovdje i danas gledate novi video. Ok, za danas ćemo malo pričati o školi. Da, jebeno nevjerovatno, ali hajmo počet. Uglavnom, danas ja znači u školi. Ono, prvi sat normala, ok, sve jasno, malo ustao, popio kafu, ajde sad na sad dođi. Sjedi kada me profesorca pita. Pa hajde, dobro, ajde, ne veze. Učio sam? Jesam li da sam igrao Fortnite? A, ne, Fortnite, da. Igrao sam Apex. Uglavnom, ja sad, ono, gledam nas je četvero u razredu. I ono, pa vrate, kako god okreneš, opet će nas sve ispitat. I sada, prva, mog nekog je rana, počne pitati, ja rekao, neće biti prvi. I brate, on odgovara, ali nema pojma. To je se brzo završi kad neko ne zna, znači upiše jedan, hajmo sljedeći. Jebom majku, dođe sljedeći, ne zna ni on. Jebe ti život, šta je ovo rekao? To, profesorca, sere, neku buknicu, radio, ono, kad... No evo, haj ustaj, brate, ono, ona ovako me pokaže prstom gore, a ono, ko su to, ko ona ovako djavu, dok nema pojma, nije ovako, ustade se, brate, ne jave nić. Ja ono, sad gledam, brate, sad sam u kurcu, evo već, brate, 2 mjeseca škole, ja jedince nisam dobio, a ne volio nisam dobio. Ja mislim sebi, a inače, roba mi je jedan od najtežih predmeta, to jest sad se radi o robi. Roba je meni jedan od najtežih predmeta. Pun kurac lekcija, to jest previše pojmova za naučiti. Praktički ja nikad nisam ništa učio, ali ono, teško mi. I sad, brate, pita ona mene jedno pitanje, znam ja, drugo znam ja, treće znam ja. I tako, brate, te pitanja, prešlo mi već 3 lekcije, ja sve znam. Brate, radimo 4. lekciju, brat Noki opet sve zna. Jebo majku, ako, evo ga, brate, je ostala još jedna lekcija. Brate, sve sam gotovo, nema, brate, meni pozitivna ocjena ide, mene boli briga, njonjo, miram sam 1-2. 5. lekcija. Jedno pitanje, ne znam. Drugo pitanje, ne znam. 3. pitanje, haj znam, dobro. 4., 5., 6., nemam pojma, brate, što ona priča, ja tu lekciju nisam vidio u bilježnici. Kad ono, no jele, aj mi iskreno reci, ajde. Kako je to moguće da ti znaš od 5 lekcija 4, a tu 5. koja je zadnja ne zna. Pa ne zna, profesorce, nisam dovoljno učio. Kaj je ova? Slušaj, mali Noel, kreštalca. Znači, nije tolerantno nikako da ti, znači, ne znaš ove lekcije, to jest, nek si ti naučio 4 lekcije, ali nije tolerantno da ti ne znaš ovu 5. lekciju. Znate, kao najvažnija, na. Ja ono, mislim, u sebi, brate, ova 5. lekcija najmanje kojemu ali ima, ali ona je najvažnija kontaš, ono. Najvažnija, brat. Jebo majku, kaže, evo već sam rekla da ovo nije baš ono tolerantno, a mislim ti se, aj ovako vidi, a ovaj tu nije naučio ništa, ovaj drugi još više nije ništa, ali ti sve znao. Ali ti nije tolerantno da ne znaš 5 lekcija, ne znaš 1 lekciju svih 5. Ja ono gledam, brate, please, daj mi tu jebenu vicu, da mi je sjest da palc cigarka završi nastava, ali ne, kaj je žena. Aj ovako, ostaći ti datu, odgovaraj sljedeći sat. Jebim ti majk. Startat ću s pozitivnom ocjenom iz mog jednog težeg predmeta, kao ono kao profesorca, ne oškurac. Ono, brate, nije realno. I onda ja sad gledam, brate, izlazi ja iz učioce, taba za zvodlo kad je završila pita. I ono, pogledam ja onu dvojicu što su prva odgovarala, oni nisu ništa znali. Ostavim datum. Ja, brate, znao skoro sve. Ona kaže, pitam datum, nije tolerantno. Ne znam, 1 lekciju od 3-5. Jebo ti to. Ili na kraju nešto sero kao, ne, mi smo svi ravnopravni prema svima, sve je okej, divno, krasno, bla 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 bla. Jebi se, znaš, puši kurac. We'll be right back.